Autoplus, ljudi, vidite, to je taj Autoplus Dani Čanić. Evo put za Đurakovu od Požareća. Evo Barkovu, pođi. Evo, Žik je kupio konja da vozi njemu. Pa ja ću malo, brat, znam da ti se spava, ja da smo svi. Evo moja bašta, ljudi, evo Marko bašta, vidite, ovo je njegova bašta. Ono je bila moja, ruke rade odbrate. Da se ne dođeš.